Dragi prijatelji, ovaj konj i magarac ovde napunio je 36 godina posle 0-0. Hvala svima koji su čestitali, da ne bi svakom posebno se zahvaljivao na mailu, na poruci po društvenim mrežama. Hvala zaista svima, hvala svima koji su odgledali live sa Markom Marjanovićem. Mi smo tu, by the way, pošto je eto rođendan popeli po malo vina. Ja generalno ne pijem alkohol, tako da eto meni tu nešto mnogo nije ni trebalo, ali dobro, ajde, malo mi je i prijalo, iskreno kažem, plus što sam prehlađen, plus eto tako bilo mi je, eto, malo lakše da eto malo popijem. Tako da hvala svima koji ste čestitali, hvala vam sve srca, evo ovo inače mesto gdje smo snimali, možete da ga prepoznate, verovatno. Ovo smo snimali, kao što vidite, to je taj prostorčić. Tako da, ali uskoro, eto, kao što rekoh, nadam se novom projektu, mnogo novih projekata, samo da vidimo da li će da se ispuštuju dogovori koji su rečeni, ali eto, ajde, to je manje više bitno. Hvala vam što ste mi čestitali rođendan, živi bili. Bukvalno sve što eto, ja poželim sebi za rođendan, to želim vama duplo više. Hvala svim normalnim ljudima, hvala svim pametnim, korektnim. Čak i ako me ne vole, pa korektni su opet, to je nešto. Njima stvarno hvala od sveg srca, zahvalan sam svima vama što eto, sve ove godine sam tu na YouTube-u, tu ste uz mene, pogotovo neki koji su godinama tu uz mene. Razumem i ove što ne vole i sve to, ali opet korektno kažu zašto ne vole, a iskreno rešio sam da za neke ljude postoji određen rečnik i ne može s njima drugačije razgovarati. Naravno, s nekim ljudima zašto sam osadio, da više uopšte ne želim da komuniciram, da razmenjam niti poruke, niti maila, niti bilo šta, zato što su oni Indijanci, mentoli, ništa drugo, šuplje priče za malu decu, ja nemam vremena zaista za te priče. Svako ko je šta umislio, nemojte da obaveštavate svaki dan po hiljadu puta, znate šta i kako, kad dođe do toga realizovat ćemo. Tako da vi nalazite se dodati pameti i batavite se tih dečih fazona. Neću se dopisati sa muškarcima, ne zanima, niste mi interesanti, ne privlačite me zaista. Pogotovo što znate i vi i ja da od cijela te priče koju vi servirate nema ništa. Pre svega znate da šta može da se desi vama, da pomislite tako nešto i uradite, tako da sve vi to znate, znam i ja, i on zato kaže smešno, nemojte da se palite, nećete dobijati odgovor od mene. A vama zaista hvala što ste sve ove godine uz mene i što me trpite i slušate i pratite. Hvala onima koji nisu naseli na razno razne gluposti koje su servirane o meni. To je zaista svaka vam čast. Ima ljudi koji su naseli na laži i na prevare, koje su samo opet zreo čovjek malo da pomisli, da razmisli i bit će mu jasno da, mislim, u jednom trenutku ću ti reći čekaj bre, kako je ofoliranje, kakve su ovo laži i gluposti. Tako da hvala svima koji su tu godinama, evo, stvarno koga mogu da pohvalim, Dejana Gromilovića, ni u jednom trenutku dečko nije posumnjao u bilo šta od onoga što ja radim, što naravno se dokazalo se više puta da je nikakve laži, nikakve prevare. Gospođa Radamana, ja kažem gospođa, inače ona je godište čoveka s kojim sam ja družio se 15-20 godina. Ali eto, gospođa Radu, ona je tu dugo, naravno, ajde, tu je i majče, ona je mlada devojčica, okej, Danijela Samec, ona je, da kažem, od skoro. Stvarno, hvala vam svima ljudi koji provodite opet vreme tu kao moderatori, jer vi nikakav novac za to ne dobijate, naravno, ne dobijate ni nikakve naredbe za to, vi radite otprilike, znate šta treba, ja sam rekao otprilike šta bi trebalo da, eto, na šta obratite pažnju. Mogli ste u bilo kom trenutku kažete ne da vas to ne zanima, pošto čujem da neki i pričaju kako ja navodno naređujem vama, to su budalaštine, da ja vama naređujem, jeste baš biste i mene trpeli za džabe da vam ja naređujem, ja sam ono, sileđija. Tako da
Drago mi je da ste prestali da se palite, da se pestane te prozivke glupe. Dejanu, pogotovo svaka čast, dečku, šta je sve zbog mene doživao od uvreda i sve. Drugi bi rekao do sad, verovatno, vidi, brate, sve super, sve okej, dobar si ti momak, ali vidi mene da neko vređa i da o meni piše svašta zbog tebe, stvarno mi ne treba. Dejanu Gromiloviću, dečku, svaka čast. Dečko je zbog mene razno razne uvrede preživeo i nameštanja da me ogovara i da ispada da je rekao ovo, da je rekao ono, mislim, dečka zovu, upale snimanje, on, imamo kontakte jako dugo, vrlo inteligentan momak i oni su mislili da je on toliko glup da on ne kapira da je on da on sniman tada i on malo da njima, eto, po želji neke ne uvredi me ni koliko sam eto svi što su mi rekli kaže ne stvarno te nije uvredio malo je dao njima po volji ali ništa nije me uvredio svaka mu četo to je kažem odlika nas koji smo u grupi odlika koji stvarno ljudi koji su inteligentni pametni i grupa koja ne služi za kokošarenje evo u grupi stigne nekoliko poruka toku dana da se obaveste neke stvari čisto eto koje su važne a da mi kokošarimo i da vodimo abrove, to grupa nije za to. I još jednu stvar koju želim da kažem. Svima vam kojima smeta što ću ja Valentini učiniti, to što ću učiniti. Ja ne znam šta vas zabole dupe, šta ću ja pomoći i kome ću pomoći. Možete vi da se ljutite koliko hoćete. I da govorite šta god hoćete. I vi koji me mrzite zbog toga, apsolutno me zabole. Svakome koji je u problemu, a ja mu mogu pomoći, ja ću mu pomoći. A to što vi se ne stidite da prozivate takvu osobu, da se ne ponavljam, bruke i sramote jedne, bruke i sramote, ali definitivno u ovih par meseci shvatio sam da ništa više ne može da mi iznenadi ovde, mislio sam da sam sve doživao i da je to to, definitivno shvatio sam da ništa više ne može da mi iznenadi i da su ljudi toliki pacijenti, toliki bolesnici, da se toliko pale, da misle, mnogo misle, malo znaju, vređaju ljude koji su u ozbiljnim problemima, očekuju da će se neko uplašiti na neke smešne pretnje putem mailova ili poruka, SMS-a i tako dalje. I uvek bude to poruka pretnje iz druge države. I opet kažem, ljudi, da li oni misle da oni mogu da dođu u tuđi kraj i da to prođe sve? Ne, ja ne znam, stvarno, ne, ako stvarno to neko može da pomisli, svaka mu čast, ali dobro, ali ne kapiram onda čemu nastavljanje uopšte mislim, ni konverzacija, čemu nastavljanje slanja poruka, mailova, čega god, MMS-ova, SMS-ova, čemu to? Javi bre kad si tu i da vidiš šta će se desiti. Znači, mani da sad ti polemišeš sa mnom, šta ćeš ti da uradiš, ti ćeš ovo, ti pusti, to su glupo. Ali shvatio sam da me stvarno više ništa ne može iznenaditi, ništa neće promeniti moju odluku da pomognem Valentini, ja ću joj pomoći, ko što mnogi pričaju, pljuvaćete, to je njena stvar koja me bude pljuvala, to je bukvalno onda samo njen obraz, nije moj, ja ću svoje odraditi, ja sam s njom u kontaktu kad god, šta god, pričamo oko mnogih stvari, ja njoj, neka kaže ona šta ja njoj učinim i šta joj pomognem, i ona je videla da ja stvarno želim dobro i da je stvarno sve što joj govorim, govorim iz najbolje namere, dokazuje se da je iz najbolje namere, nisu priče i laži, jako brzo utvrdi da li je najbolja namera. Tako da, ako ona nakon toga mene bude izvređala, to je opet njena stvar, ja šta ja tu mogu, ja njoj dajem savete kao više nego što bi dao svojoj rođenoj sestri i za mnoge stvari vezano za posao, za biznis što se tiče YouTube-a dobija savete od mene koje neki, ne neki, niko je to ne bi rekao jer baš ga briga, ja sam joj rekao mnoge fore koje je odmah videla da deluju i da je to super. Takođe, još neke stvari sam im pokazao kako da uradi, da zna kad ima problem s nekim ljudima šta treba da radi i da to reši, da nije to fora, nego da to reši u 48 sati, ne znam, 48, 72, koliko god, 3-4 dana to bude rešeno. I hoću uvek da joj pokažem, zato što ništa loše u njoj nisam video, osim priče vas lajavaca. Ništa drugo. Pogotovo lajavaca koji olajavaju i mene. A svi ti isti lajavci su se meni uvlačili u dupe godinama. I onda odjednom krenu da olajavaju sve žive. Ali to je poenta da pokušaju da dođu do neke važnosti, mislim,
do nikakve važnosti neće doći, oni su niko i ništa, niko ne bi čuo za njih da se nisu pojavili kod nas na kanalima i niko ne bi ni znao za njih da oni ne spominju nas, ali opet kažem, ja sam zahvalan tim ljudima jer su mi toliko pratioca poslali, čak i možete komentare vidjeti gdje ljudi pišu, eto čuli smo za tebe tamo da te vređaju, blate, ovo ono, kaže stvarno ne možemo da shvatimo zbog čega, jer evo vidimo šta radiš i šta pričaš, od sad pratimo tebe, tako da hvala vam zaista sve to. Samo da ove pilićarske stvari koje radite, znate na koje mislim, pošto to jedan smešan dečko radi koji je prvo rekao da će tad i tada dođe, pa će doći tad i tad, pa je trebao da dođe danas, to jest sutra 28. pa i znali smo mi da on neće doći, da neće doći nikada, jer toliko, ja zaista smatram tog dečka toliko pametnog da on zna da ako bude došao sa takvom namerom da zna šta će se desiti, to je tako. Nemojte to, batalite se toga, pogotovo što ne znam što to rade ljudi koji su me upoznali za određen period, meseci ili godinu dana, upoznali me i znaju da ja uopšte nisam neko ko je govnar i ko je negativan i takvi ljudi se bave tim stvarima, pokušavaju nešto. Ono, ispadnu neki šmekeri, mangupi, ne znam šta, a znaju da to ne prolazi baš tako, ali dobro, nije bitno. Kažem, ako zaista bilo ko od vas koji to radite, ljudi, manite se više to, neću se dopisujem s vama, verujte mi, na jedan mail vam neću odgovoriti, pošto sam prestao vam odgovaram, ja se dopisujem sa muškarcima, ne pada mi na pamet, stvarno ne palite me. Ne ložim se na muškarci, neću dopisujem s vama. Znate kako se to rešava i kako se to radi, to tako uradite, znači, manite da smarate. Odgovora više nema, završili smo. Ali opet kažem, nije mi jasno zašto to rade ljudi koji su me upoznali, znaju da ja nisam smrad, a znaju da nisam pička. I da mogu da rešim problem lagano. Lagano. Kad neko ima lošu nameru i dođe s lošom namerom, to se reši lagano. Vrlo lagano. Tako da, eto, svako neka radi, kao što sam već rekao više puta kako treba, ali poenta, hvala na čestitkama. Hvala vam od sveg srca. Vidimo se mi u rođendanskom live-u svakako. Tako da budite u skalno vreme istine. Ko nije stisnuo like, neka stisne. Ko nije stisnuo subscribe, neka stisne. Share možete, ne morate. Možete podržati rad kanala u vidu simbolične donacije klikom na ono super hvala. Eto ja nakon ne znam koliko godina sam popio par čaša vina i bukvalno kao da sam popio ne znam koliko bi, ne znam kako mogu da uporedim sa nekim ko pije. Ali eto, imao sam gosta, odradio intervju i ajde, jednu čašu, drugu čašu, treću čašu i opala. Žurka vesela, da. Haos u glavi, katastrofa, užas. Ali dobro, nema veze, neka, neka. Tako je možda i bolje i lakše. Jer svakog od nas muči po nešto. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, budite u skladu vreme istine, vidimo se danas već, da kažem, u rođendanskom live-u. Nadam se da će vas biti što više, ja ću to najaviti, naravno ranije da znate kada kreće. Družit ćemo se, zezati, pričati o svemu i svačemu i potrudite se da vas zaista bude što više. Ako vam nije teško, dole u komentarima pišite u koliko sati bi vam najviše odgovaralo da bude live, da bih ja mogao da vidim kada ste svi otprilike, da kažem, slobodni da gledate live. Vidimo se, pozdravljam vas, hvala još jednom na čestitkama, živi, zdravi bili, ne mogu baš da se poradujem što sam stariji za godinu dana, ali šta da radim, tako je kako je, vidimo se u rođendanskom live. Ćao ljudi!